Mislim da ukoliko ne budemo imali većih problema u toku zimske sezone, da će ona sigurno biti spremna, mislim građevinsku zimsku sezonu, da će ona biti sigurno spremna za sledeću školsku godinu, a evo, ovde smo od onih koji to prate malo praktično detaljnije od mene te radove, oni misle da će to biti i ranije, da će to biti u roku od nekih 150 do 200 dana, što znači će biti pre završetka ove školske godine, ali ajde da kažemo da će sve biti potpuno spremno. Imamo taj deo zaštitne ograde i spoljnih terena o kojima je direktor govorio, gde smo se dogovorili to će preuzme opština Zemun. Praktično kada dođemo pred kraj radova, oni će odraditi taj deo, tako da možemo slobodno kažemo da ćemo dobiti zaista jednu novu, modernu školu koja bi trebala da ispuni sve potrebe građana u ovom delu Batajnice i ja se nadam na kraju na opšte zadovoljstvo da će i deca kad krenu u nju, ajde sad da kažemo, sa sigurnošću od sledeće školske godine, nadamo se i ranije biti srećni i zadovoljni i da će ovaj period koji je prošao iz ovih razloga, negde je bilo objektivne okolnosti, sigurno da je negde možda i moglo bolje da se reaguje, ali evo ja sam sada bez ikakvih skrivanja dao informacije onakve kakve jesu i kakve su bile, bez da ih friziram ili da nešto ulepšavam, da će posle 2 godine roditelji moći ovde da se vrate i da nastave svoj, da kažemo, nastave svoj normalan život.